Ili spavaš? Šta? Već je 8 sati, ona spava. Sad ću je probuditi. Jane, ustaj. Mama, što se tako dereš? U redu, ako nećeš lepo da ustaješ, natjerat ću te. O, imam ideju. Pošto nećeš sama da ideš da se umivaš, onda će vodni tretmani doći kod tebe. Hladna voda će te probuditi. Mama, šta radiš? Budim svoju omiljenu čerku koja je danas rođendan. Srećan rođendan, dušo! Pripremila sam poklon za tebe. Pogledaj ga brže. Šta je tamo? Šta? Knjiga kako naučiti da se smiješ? Pa hvala ti. O, kolač. To mi se više sviđa. Sad ću zamisliti želju. Odlično. Hvala, mamice. Jedi, dušo. Pekla sam ga celo jutro. Gospođice Phoebe, probudite se. Danas je divan dan. Jao, kako čvrsto spava. Dobro jutro. Otvorite svoje divne oči. Dobro jutro, Kim. O, već si pripremila sve za savršeno jutro? Moje omiljene zlatne maskice za oči. Sad ću ih staviti. O, nisi zaboravila? Naravno, danas je vaš rođendan. Srećan rođendan, gospođice Phoebe. Ovo je vaša torta. Probajte. Pekla sam je celu noć. Uj, ružne. Hoće li biti još nešto? Gde su moji pokloni? O, ova zlatna kesica je sigurno za mene. Thank you very much. Dakle, šta je ovde? O, a znate šta je volim? Novi iPhone? Sad ću vidjeti kakva je kamera na njemu. Jedva čekam da se slikam i objavim slike. O, da, prelepa sam. Jao, smorila sam se. Ok, Kim, možeš da ideš? Čerko, gde si? Šta radi tamo tako dugo? Kasnimo na posao, a ona u školu. Doteravaš se kao da ideš u diskoteku, a ne u školu. Tako je. Ej, gde ćeš? Jao. Dakle, moram da odaberem šta danas da obučem u školu. Kakav veliki izbor. Samo jedna odeća, ali tako je lepa. Oblačim se, odlično. Danas ću sigurno dobiti puno komplimenata. Jo, farmerke su prljave. Ne mogu tako ići u školu. O, smislila sam nešto. Sad ću vam pokazati jedan lifehack koji sam našla u TikToku. Treba mi časopis, lepa kečatkica. Da, odlično mi ide. A sada treba sve poprskati belinom. Sjajno. A sad će biti magija. Moje stare prljave farmerke su se pretvorili u nove i moderne. To! A šta ova kraljica da obuče danas? Šteta što gledalo ne može da razgovara. Sigurno bi mi rekla šta da izaberem danas. Imam premalo cipele i haljina. Trebalo bi da odem do Milana i kupim nešto. Sve je tako staro. Treba mi sluga. Kim, treba mi tvoja pomoć. Da, gospođice Phoebe. Ja, pretpostavljam da nemate šta da obučete. Ne brinite, sad ćemo sve rešiti. A brzo letimo do Francuske da kupimo gospođice Phoebe najmoderniju odeću. Izvolite. O, to je baš ono što mi treba. Hvala, Kim. Ali sljedeći put moraš biti malo brže. Sad se mogu obući. Sjajno. Torbica nikad neće biti suvišna. Izgledam savršeno. I opet moja omiljena škola. Zdravo svima. Zašto ova štreberka priča s nama? A ko to vozi tako lep roza auto? Stigli smo u školu. Moramo raširiti roza tepih za gospođicu Phoebe. Ne sme da isprlja svoje skupe cipele. Odlično, možete izaći. Konačno. Hej, čao svima. Ja sam Phoebe. Ja sam vaša nova školska. Nadam se da ovdje ima bar neko ko je bogat kao i ja. Wow, izgleda prelepo. Oko škole je sve čisto. Ulazimo. O, želim da upoznamo ovu Phoebe. Jao, moramo i mi. Zakasnit ćemo. Pridržat ću ti vrata. Ukucaj šifru od mog ormarića. A nikako ne mogu da ga zapamtim.
Odlično. Ovdje je baš lepo. A danas mi treba gde? O, evo ga. Da, moj mali ranac za školu. Moram staviti onu svesku u njega. Hajde. Juj, kako teško. Jao, šta je to? Ko je to? Ćao, seljanka. O, Phoebe mi se javila. Treba brže sakupiti sve udžbenike i staviti ih u ormarić. Tako je lepo imati osobu koja nosi tvoje stvari. A evo mog starog kolača. Mama ga mi je dala pre godinu dana. Jedan pomalo. Moj ormarić izgleda tako dosadno. Treba hitno nešto smisliti. Ali što? Tačno! Ostao mi je komad tapete i par omiljenih stvari. Sad ću zalepiti to sve na vrata. Ovako. Ispalo je baš slatko. Jako mi se sviđa. Ovdje je sve što jako volim. Lepota. O, vreme da idem na čas. Kasnim. Moram da požurim. Deco, na tabli su zadaci koje morate da rešite. Evo vaših listića. Sad ću sve rešiti. Pripremala sam se za test celu noć. Jo, slomila mi se olovka. Možda imam nešto u rancu? Ne? Pa, barem sam našla slatkiši. O, smislila sam nešto. Mogu staviti bombone u bojice, dodati malo vode i dobit ću slatke boje sa kojima ću moći da rešim test. Super! Mnogo sam učila, tako da ću sve brzo napisati. Mama će biti srećna zbog moje petice. A ja uopšte ne znam matematiku. Nisam ništa naučila. Samo ću pitati štreberku da se reši umjesto mene. Hej, hoćeš li mi pomoći? Ne? A za pare? Nećeš? Ti nisi tako prosta kao što sam mislila. A šta ako ti dam više para? Jao, moći ću da kupim 10 naučnih časopisa. Pristajem. Deco, nemate više vremena. Dajte mi vaši papirići. Sve sam završila. Pitam se kakvu ocenu ću dobiti. Šta sam dobila? To! 5+. Svaka mi čast. A šta je kod mene? Šta? Kec? Hej! Štreberko! Šta si uradila? Ha! Prevarila sam te. O, počeo odmor. Gladna sam, moram nešto jesti. Kim? Skloni knjige sa mog stola. Hvala ti. A sad mi postavi sto da bih mogla da ručam kao kod kuće. Fuj, je li to riba? Odvratno. Dajte mi nešto drugo odmah. Sklonite taj užas. Da vidim. O, to je već bolje. Ja volim picu. A šta ti jedeš, seljanko? A meni je mama spremila ručak. Uvek mi ostavlja neke porukice da me voli. O, to su moje omiljeni sendviči, super! Sendviči, slatke poruke. A moji roditelji stalno rade. Jane, hajde da se zamenimo. Odlično. Wow, tvoj pizza je prelepa. Ovom mestu nedostaje žurka. Jane, dođi kod nas. Ovo je najbolja žurka na koju sam bio. Hej, uništio si mi haljinu. Ko je gurnuo? Šta se smijete? Samo sam prosula koktel. Jao, kako me sramota, odlazim. Više niko neće da se druži sa mnom. Čak ni za pare. Koji blam. Phoebe, jesi li dobro? Ja vidim da nisi. Smislila sam nešto. Hoćeš da ti pozajmim džemper? Moja baka mi je to isplala. Drži, sad imaš modernu haljinu. Vratila sam se u novoj odeći i spremna sam da ludujem. Kako vam se čini moja nova haljina? Mislim da je prelepa. Hvala, drugari. Zdravo, devojke. Vi ste u izazovu roze hrana. Hajde da vidimo šta ste dobili. O, kod Jane je žele meda. Super, probaj ga. Dobro. Ne mogu da ga zagrizem, zašto? Previše je gumeni.
Hajde. O, nešto neće. Dobro, samo ću da ga ližem. O, a unutra su mali medvedići. Cool. Moram ih izvaditi. Liči me. Tačno. Imam nožić i pincetu. Bit ću dobar doktor. Dakle, moram rasteći stomak i izvaditi sve male medvediće. O, kako slatko. Sad ću da probam. Ukusno. Veoma mi se sviđa. Mija, hajde sad ti. Pitam se šta je kod mene? Wow, to su roze nudle, nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Kakav miris. O, i ukus je dobar. O, da. Oduševljena sam. Jao, zašto je postalo tako vruće? O, ne, moje nudle su ljute. Kakav užas. Sve mi gori ustima. Jane, pomozi mi. O ne, moj žele meda. Mija, šta si uradila? O ne, sad ćeš ga rastopiti. Moram te ugasiti. Tačno, imam vatrogasni aparat. Drži se, sad će proći. Uspelo je. Da, uspelo je, ali malo si preterala sa penom, ne mogu da mrdnem. O ne, moj žele meda se istopio. Kako da ga jedem? I dalje ukusan. Da, sviđa mi se. Mija, tako si smešna. Jel da? Mogu li ja prva da otvorim? Uj, dobila sam crve. Kako gadno. A šta je kod mene? O, ima mleko i roza slamčica sa slatkim kuglicama unutra. Super! To znači da mogu popiti mleko kroz ove slamčice i postaće slatko i roze. O, da. Nevjerovatno, mnogo mi se sviđa. Prestani da buljiš u mene i jedi svoje crve. Hajde. Ozbiljno? Ali to su pravi crvi. Užasni su. O ne, kako da ih jedem? Dobro, probat ću jedno. Uj, to je odvratno. Povratit ću. O, slušaj, imam ideju. Mogu da otvorim slamčicu i sipam sve kuglice u mleko. Da, sad će moje mleko postati roze. O, to će biti nevjerovatno cool. Pogledaj, izgleda prelepo i jedva čekam da probam. Vidiš, to je divno. Oduševljena sam. Tačno, imam ideju. Ideju za dobar prank. Jane, šta je tamo jednorog? Odlično, dok ona ne gleda, stavit ću crve u njeno mleko. Biće jako smiješno. Tamo nema ništa. Dobro, nastavit ću da pijem. Fuj, šta mi je to ustima? O ne, to su crvi. Mija, kako si mogla? Baš si bezobrazna. Nisam očekivala to od tebe. Pokvarila si moje mleko. Hajde sad, jedi svoje crve. O ne. Fuj, jadna ja. Kad će se to već završiti? Hajde, jedi. Hajde da odlučimo ko će biti prvi uz pomoć papir, kamen, macaze. Ja sam pobedila, znači ja otvaram. O, to je lizalica. O ne, sa škorpijom. O, kakva noćna mora. Dobro, a šta je kod mene? Ja sam dobila roze, kolu i naočare. Sad ću ubaciti slamku u flašu i probati svoju divnu kolu. Jedva čekam. To je baš ukusno. Da, sviđa mi se. Šta je, Jane? Neću ti dati. Jedi svoju lizalicu sa škorpijom. Jao, šta da se radi? Moram probati. O, ukus je prelep. Da, sviđa mi se. Neočekivano. Da, nisam ni ja očekivala. Jao, zaboravila sam na škorpiju. O ne, na mom jeziku. Skinite. To nije smešno, Mija. Mogla je da me ujede. Znaš šta? Imam ideju. Sad ću te zavitlavati. I seći ću jedno od tvojih slamka i nećeš moći da piješ svoju kolu. Da, ja ću je probati. Prelepo. Gdje je moja kola? Jane!
Uništila si moje naočare i popila si svu kolu. Baš si bezobrazna. Ja sam prva. O, kakva veličina. Prvi put vidim ovakvu lizalicu. Baš je čudna. Unutra je puno malih lizalica. Odlično. Jedva čekam da ih probam. Hej, Mija, šta ti je? Pazi malo. Izvinjavam se, Jane. Dakle, probat ću jednu malu lizalicu. Prelepo. Mnogo mi se sviđa. Želim da pojedem što više. Da, sad ću staviti sve lizalice u usta odjednom. To još niko nije radio. O, da, odlično mi ide. Hajde, još malo. Da, Jane, vidi, ostala je samo jedna lizalica i ona je stala u moje usta. Prelepo. Jo, Jane, ne mogu da ih izvadim, pomozi. Da, sad ću. Vučem. Hajde još malo. I... Odlično, uspjelo je. Mija, kako si? Sve je u redu. Bilo je ukusno. Hajde, skidaj svoj poklopac. Opa, kod mene je aparat sa žvakama. Izgleda slatko. Sad ću izvaditi jednu žvaku. Sviđa mi se. O, da, prelepo. Ne mogu da se dostavim. Šta mi je? Da ti dam? Ne, nema šanse. Sve ove žvake su moje. O, da, oduševljena sam. Pojela sam sve žvake, znači mogu naduvati najveći balon. Gledaj pažljivo. Mogu još veći. Eto. Da, sad ću ga probušiti. Eto, a više nećeš biti cicija? Šta si uradila? Sad sam sva lepljiva. Uj, to je odvratno. Mogu li biti prva? Hvala. Opa, dobila sam lizalicu. Cool. Skidam poklopac. Ups, izvini mi, ja nisam htjela. Ups. Prelepo. O, da. A šta je unutra? Da vidimo. Opa, to je neki prah. Sad ću močiti svoju lizalicu ovaj prah. Pitam se kakav će biti ukus. O, sviđa mi se. Da, prelepo. Jane, tako si smešna sa ovom cutlom. Ličiš na bebu? O, kod mene je žvaka Huba Buba. Obožavam je. Sad ću raširiti svu žvaku, a zatim je probati. Baš je ukusna. Žvaka je tako dugačka. Blago meni. Eto, skoro sam sve pojela. Njam, njam. Jo, šta je to? O ne, ovo je kosa u mojim ustima. Uj, odvratno. Želim da operem usta sa sapunom. Ups, izvini, Jane. Uj, to je odvratno. Sljedeći put pazi šta radiš.